Aj probaj da mi objasniš kako naš solarni sistem funkcioniš. Po kom smislu kako funkcioniš? Pa šta se dešava, ko se okreće oko koga, šta se dešava s tim? Gde me nađe, sad ću ti ispadnem glup. Ali čekaj, ajde da, od čega krećemo? Aj, kreni od nas, planete Zemlje. Znači, mi se rotiramo, Dobro, a mi se okrećemo oko sunca. bravo i jel te to rade sve planete? Pa rade. E sad vidiš, a šta radi sunce? Sunce sija. Šta radi ono, brate, jel ono se okreće, jel stoji u mestu? Jel Ne, ja gde? mislim da ceo sunčev sistem se okreće. Dobro, aj se okreće u mestu ili... Ne, ja mislim da ima neku kako se to kaže, neku putanju ima. Tako je, znači, mi ne stojimo u mestu kad se okrećemo oko sunca, niti stoji sunce u mestu. Svi misle da sunčev sistem funkcioniš ovako. A u stvari, u praksi to izgleda otprilike ovako. A u kom smeru mi idemo? Mi se krećemo u pravcu Great Atraktora, odnosno po srpskom velikog privlačnika. To je hrvatski, brate. Privlačnik, kako što je privlačnik na srcu? Privlačenje, ne znam. Okej, tako je ChatGPT prevod, sad ja ne znam.